Od 4. septembra urađeno je 180 testova na covid-19, od toga 100 seroloških i 80 PCR testova. Svi pacijenti su negativni i ukupno u ovom trenutku u Vrničkoj banji imamo 10 pozitivnih pacijenta. Epidemiška situacija je pod kontrolom i to je laka klinička slika. U svakodnevnom kontaktu su doktori sa pacijentima koji su pozitivni, svi su u kućnim uslovima i e, pitaćete me da je povećan, odnosno vidimo da je povećan broj e, serologije i jeste zato što je veliki broj naših sugrađana krenuo put i Crne Gore, tako da uslov za prelazak preko granice jeste serologija. Tako da imali smo u prošle nedelje jedan o, mali problem je, nestali su testovi za raški okrug, ali u hodu je to već e, rešeno. Bez obzira na stabilnu epidemiološku situaciju, COVID ambulanta u Novom selu kao referentna ustanova radi po ustaljenom rasporedu. Ambulanta prati rad doma zdravlja, vikendom su do 18 časova i što se tiče svih službi u domu zdravlja, rade punim kapacitetom, osim rengena i ATD-a koji su i dalje u službi COVID pacijenata, odnosno COVID ambulante na ovo selo. Takođe, oni imaju uvedenu pripravnost i laboratorije. Očekujemo i, naravno, i pratimo uputstvo restornog našeg ministarstva zdravlja, Batuta, očekujemo da će ovaj uskoro i ove ovaj obolante, odnosno ATD i Rengit, biti vraćeni za pacijente kojima je neophodno one redovne kontrole koje ima zakazane konzilima i ostalo. Očekujemo da će to tokom oktobra meseca se vratiti i da će naši sugrađani moći da obave svoje redovne kontrole, odnosno ono što im pripada po protokolu u Domu zdravlja u Vrlječkoj banji. Epidemiolozi kao kritičan period najavljuju jesen kada je moguć sudar dva virusa, korone i gripa. Zato su u Domu zdravlja dr. Nikola Đamić na vreme obezbedili potrebne količine vakcine protiv gripa. Mi smo imali veći sastanke na nivou Raškog okruga, konsultovali smo batut i određen broj vakcina smo na kolegi doneli odluku koji je u prvom trenutku potreban i kažem, shodno, znači u ovom trenutku pratimo situaciju kako će biti, eto, mnogi zovu i pitaju nešto svi vezaju taj mesec oktober, ali zaista, kažem, nema razloga za zabrinutost, mi ćemo sve blagovremeno i obavestiti naše sugrađene i na vreme reagovati i ukoliko to bude vakcina i obavezna, znači sve ćemo sprovesti i sve ide naravno pre po primarne zdravstvene ustane odnosno našeg Doma zdravlja. Naše službe su spremne, sve edukacije, sastanke Restornog ministarstva posećuju, uvek smo u kontaktu i na izvoru informacije tim pre što smo turističko mesto i kažem da smo zaista održali epidemiološku situaciju na jednom zavidnom nivou. Direktorka Doma zdravlja kaže da je u Vrnjačkoj banji epidemiološka situacija povoljna, zahvaljujući odgovornosti i disciplini većine sugrađana, kao i profesionalnosti i posvećenosti zdravstvenih radnika iskoristit ću priliku i da se zahvalim svim mojim doktorima, medicinskim sestrama, vozačima. E, zaista smo pokazali jednu veliku odgovornost što je oko vaše kamere uvek zabeležilo. Od marta meseca ponosna sam, niko nije otišao na bolovanje, svi su zdravi, znači svi smo radili punim kapacitetom, znači i kažem hvala im i nadam se da je to bio rezultat i jedna formula uspeha kako smo sve to uspeli da održimo i naravno hvala našim sugrađanima, našim gostima, eto ja sam zaista svakodnevno i bila gost našoj televiziji da izveštavala i oni su poštovali sve te mere i molim da se nastavi sa tim merama, pogotovo sada za školarce, škola je počela, znači da poštuju, naravno svi direktori škola su i oni edukovani, dobili su instrukcije svojih resurnih ministarstva, našeg ministarstva zdravlja, znači i tu smo na raspolaganju i naša pediatrija, znači sve smo preventivno, uvek idemo neka dva, tri koraka ispred. Prema prvom korona preseku koji će se raditi u školama na svakih 15 dana, u Srbiji su u prve dve nedelje zaražena 52 džaka i 20 nastavnika. Među učenicima u Vrnjačkoj banji nije registrovan nijedan slučaj koronavirusa.